Dva brata na vrh dimnjaka svoje kuće postavili trn. Još me gosta kad se seti. Uzalud ih njihova majka branila su donale nespretne rode da pogradile gnezdo. Sjetite se i ona kad sam sela oko munja deca, jer su neki seoski vegovani pozajmili naše sanje, pa ljubili su kačima i njimama, pa nas smo ispadali bokovi, pa smo pomešali reč. I kad smo propali kroz one kule trekove i grede, oni među pravi. Srećate, nismo bili zvaniji, da neki bit potera da nagaza čovenu budu. Sećam se toga, naravno, ali nisu samo seoska deca nestrašna. U jednom gradu pripremili su nam iznenađenje za partiju i zadržavanje u njihovoj glavnoj ulici. Sva sreća što smo brzi, naročito zbog mojih zadnjih nogu. Sve utepo smo. Inače bi nas zapljuskala kiša konzerve Coca-Cola. Ne dopustimo da jedno da nam naše gadaju baš limetrano. Neka mi ne zamiri naš dobri dek, ali mene nervira njegovo delo. Već i to je crno. Gleda se mene, trebalo bi i onda promenim odnos. Žene sve više zinu pokus. Deca ne traže više knjige, sve se svodi na oružje i kola, promenje kompjutere i laptope. Te nam gazi trebalo takve želje predstaviti i ne ispuniti. Slažem se, i roditelji sve često imaju njunke sa tim željama. Sve je skupo. Čuli ste kako je jedan otac u silima daleko zemlje Srbije otvorio prodor konča, gde deca čuju zaglašeni pitali i tužno im reče: ej, deca, ute paše Dreda Mraza, zar nemate poklone da dobijete? Da, poslije autoko novogodišnjeg veselja je posebna buka i sramota. Kako da posjetimo svakog meći, rakete i topovski udari? Sad imaju neku crnu dobu, svetada koja grmi kula. Jednom će neko stvarno stradati, kao u tom biću koji. Da li ima još primjedbi? Nema, ali i ovo je dovoljno. Možete da sam slušao od sebe. To će predati da mrazim i reći ću mu da... Ništa mi da mora skreći, sve sam čuo. Ja se slažem s vama, ali se nadam i verujem da su deca mirno dobro samo i prijedlog pažnje usmeravati. Da ćemo ipak i ove godine dati poklone svima. A što se tiče dijete, djecu držimo sledeće nove godine. Da je častno reći. Ako kaže sledeće ujutro, sledeće nedelje dijete. Ali draga, tvoji kolačići su najskući na svetu. I ja da